Ćao drugari, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas vam pokazujemo šta ćemo to spremiti mama i ja za Badnji dan i za Božić, tako da ukoliko vas zanimaju recepti, nastavite da gledate. Ljubim vas! Posolile smo meso i ribu i sada treba da napravimo tortu. Pravimo moskvu, pravimo baklavu, treba danas da se napravi i ruska salata. I mislim da je to to za danas. Pa margarin i šećer. Ako vam treba recept, evo možete da zaustavite video i da pogledate. Dakle, izmutimo 5 belanaca i dodajemo, po receptu kaže 10 kašika šećera, ali je to mnogo. Tako ćemo mi staviti i ukoliko 1, 2, 3, 4, 5. I koliko toga ide? Pa ništa, sad staviš ovako jedno, sedam, koliko si stavila šećera? Čekaj, koliko piše? Sedam, ne. Mora po receptu, 10 kašika šećera. Nije koliko šećera? 10 kašika oraha, znači 7 kašika. Znači 7 kašika ovako ravnih kašika. Ravnih. Tako, staviš prilike. Dobro. Ovako se prave palačinke u proteinu. I sada sipamo celu tu smesu u jednu tepsiju. Should look like this. I ovo ide u rernu. Nemojte da me pitate koliko stepeni, koliko minuta, nemam pojma. Ovo je plinska rerna, tako da dok se ne ispeče. Ova torta je izuzetno komplikovana i mnogo se dugo pravi. Znači, istu ovu koru koju smo sada napravili, ponovite postupak još 2 puta. Dakle, ukupno 3 kore. Sada ćemo uzeti ovu novogodišnju krpu, dakle samo novogodišnja krpa dolazi u obzir, inače vam neće uspjeti ova torta. Dakle, ovako. Sada treba okrenuti ovu koru. Kako ćemo to uraditi, Boga pitaj. Laganim pokretima. A vidi kako se lepo odlepuje. Ne. Ja kad napravim koru, to je napravljeno, ljudi moji, napravljeno. Dakle, ovo je ovdje fil i sada stavljamo, ovdje ima 15 žumanaca i sada stavljamo 15 kašika šećera. Kaže mama da mora svih 15, zato što neće verovatno da stoji, nemam pojma šta. I to treba da se kuva na pari i kad se ohladi dodati 1-2 margarina. Dobro, ok. Mutiti, mešati i kamera vam se zamagli. Dobro. Mislim da mama ovdje meša već dobrih 15 minuta. U onaj fil se dodaje margarin i sada ovdje prelazimo da iseckamo sitno ovaj ananas. Ovo ovdje što vidite je slatka pavlaka i šlag i to se podeli lepo na 2 dela. U jedan deo ide ananas, u drugi deo idu višnje. Dakle, ako ste sve dobro uradili, trebalo bi da imate ovako 3 kore. Ovaj žuti fil koji ćemo podeliti na 2 dela. Ovaj jedan fil sa malinama, bože, ovo su višnje, i jedan fil sa ananasom. Dakle, ide prvo kora pa žuti fil. Preko ovog žutog fila ide fil sa voćem koji god želite, da li je to ananas ili višnja, nije ni bitno. Završavamo ovu tortu. Sada ćemo vam pokazati kako se pravi baklava. Ovo ovdje su mleveni orasi i dodate su prezle. Nemojte da me pitate koliko. Ne znam. Ono, odokativno, jedna kašika. Dobro, malo je krivo. Malo ovako. Dakle, prvi put pravim baklavu u životu. Ali objašnjeno mi je da se uzme ovako, evo, jedna kašika i stavi se tu, jel tako? Da, razvoći malo dom sam. Ovako. Dobro. I sada treba ovako jednu stranu, pa drugu stranu. Sad ovako. Tik tak. Tik tak. Ovako. Pa ovako. Vodite to kako. Ovako. Evo ga, i ovako još
175 puta. Ovdje smo ispekli baklavice. Evo vidite kako one izgledaju. A ovdje se kuva šerbetka. I ovako lijepo vaše baklavice prelijete šerbetom. Sada pravimo humus. Dakle, ovo je domaći tahini. Ovdje sam samo izblendala susam i maslinovo ulje i malo sam ove vodice iz leblebije dodala. Sada ćemo tu dodati i leblebije. Ovdje ima 400 grama, ako se ne varam. Da. Dodat ćemo malo limunovog soka. Dosta. Pa ćemo dozirati posle. Dodat ćemo malo maslinovog ulja, malo više. I ovo je kumin. Jako malo, zato što je ovo baš jak začin. I sve ćemo to sada izblendati. Evo, ja sam ovo izblendala i sjetila sam se da nisam stavila beli luk, a beli luk mu daje najbolji šmek, tako da ćemo sada ponovo to da izblendamo. Ovo ćemo sutra lepo dekorisati ovako jedan tanjer, napraviti udubljenje. U to udubljenje ide maslinovo ulje i preko ovako. Hvala paprika. Sada pravimo pitu sa kiselim kupusom. To je moja najomiljenija pita ikada. Pošto ja ne podnosim kada je kora onako hrskava, zato Mica ima rješenje za to. Ovdje je pomešala brašno, kvasac, ulje i vodu, jel? Da. Da, da bi ona bila onako mekana, lepa. I sada ide... Kora još jedna preko. Aha. Ok. Ide ona kora preko. Tako. A reci nam, ti jesi ti teglila ove kore, ali ručno? Da, vidiš da su ručno teglili. Isprodane. I ovo je zapravo dinstano. Jesi nešto stavljala osim malo samo ulja? Samo ulja malo i dinstani kupus. E, ovako se to stavi. Stavi ju da bude bogato. E, to tako. I to se zamota. Kako se mota? Sljedeću hoću ja da pravim. Okay. Samo je uljem ovo premazano i sada ide u rernu. Kada je to gotovo, trebalo bi da izgleda ovako. Ajde, fokusiraj se. Ovo je pitica sa krompirom, a ovo je ovdje pretpostavljam sa kupusom. Mislim da je obrnuto. Ne, ovo je sa kupusom, to neću, ovo je sa krompirom. Nije ovo. Ovo je ovdje sa kupusom. Sad ću da vam kažem. Sad ćemo da probamo pa ćemo da vidimo šta. Ali ja osjećam da je ovo krompir. Nije, to je kupus. Samo je bio upravo. Krompir. Ovo ovdje je kupus, sigurno. Probaj sa kupusom. Ne. Šta se spremamo? Pa pogledajte, molim vas. Da. Ovo su kanapejčići. Samo pogledajte ovu dekoraciju, ljudi. Ovo da se zna da nije zbog vloga, nego ja stvarno volim to da radim. Da, ja mogu da svedočim tome. I sada ćemo uzeti limun. Da. Presjeći ga ovako. Možeš lepo da otvoriš YouTube kanal. Kuvajte sa mnom. Kuvajte Adriana sa Adrianom. Pa iskreno, ne bi bilo loše. I hobotnica nam je spremna, samo smo je skuvale ovako i stavile beli luk, peršunov list i malo maslinovog ulja, malo soli i to je to. I u nastavku emisije Kuvate sa Adrianom gledat ćete šta? Pravimo ovo, samo pokaži. Ovo je, ovo su rolnice sa pirinčanim ovim papirom, kako se to kaže, rice paper. Dakle, ovo je pirinčani papir, možete ga kupiti u metrou. I sada ćemo njega staviti u mlaku vodu, potopit ćemo ga ovako. I na taj način se on opušta i bit će onako kao malo gumenasto. I sada ćemo to izvaditi i staviti na neku radnu površinu. Uzimamo list salate, u suštini možete stavljati šta god želite. Ove pirinčane nudle. Up, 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 up. Dobro. Ovako. Malo šargarepice. Malo paprike. Ovo je sve ista paprika, samo je druge boje. Ovako. Da.
I možete staviti, ne znam, možete staviti surimi, možete staviti losos, možete staviti gambore. Evo, ja ću sad staviti malo lososa. Ovako. Mislim da je to okej. I sada, budite pažljivi kada motate. Prvo uzimamo ovaj donji deo i prebacujemo preko ovoga. Uzimamo jednu stranu, vidite kako je to sada lepo gumenasto i to se savršeno lepi. I uzimamo drugu stranu i sada lepo samo zategnite i umotajte. Evo kako bi trebalo da izgleda i to ćemo sada lepo staviti ovdje i spremiti posle umak i spremno je za jelo. Bravo! Bravo, bun, bun! Bravo! Ovo je rižoto sa dagnjama. Daj da vidi, šta da probam? Tata nam ovdje pravi hleb. Evo ga, peče se. To bi bilo to što se ovog videa tiče. Sledi i treći deo ovog božićnog vloga, tako da stay tuned. Ljubim vas!